Kamion novosadskih tablica sleteo je sa puta oko 11 časova i prevrnuo se u dvorištu kuće u Mislođinskoj ulici u Mislođinu. Nezgoda u kojoj niko nije povređen dogodila se kada je prema rečima vozača on pokušao da izbegne direktan udes sa automobilom koji mu je išao u susret i prešao na drugu stranu. Vozač je tom prilikom izgubio kontrolu nad vozilom i sleteo sa puta. Prešao na moju stranu na auto da ga izbegnem, da ga ne udarim, onda sam skrenuo i otim bankinu i prevrnuo se. Niko nije povređen, to je najvažnije? Niko nije. On je odmah pobegao. Šteta na kamionu, pretpostavljate? Velika, velika. Roba puna unutra. Ono što je najvažnije je da niko nije povređen? Niko je odmah pobegao. Da li je pisao poruke, da li je šta li. A što se dogodilo, on je naleteo na vas? Prešao na moju stranu. Ja da ga izbjegnem i evo otim bankinu i sliznem dole. Nakon što je sletao sa puta, kamion je udario u banderu, zbog čega je u ovom delu Mislođina došlo do prekida u snabdevanju električnom energijom.